Ne znam da li ste ispratili celu situaciju oko Balenciage, modnog brenda, ali ukoliko niste, ne mogu baš puno da vam pričam o tome jer nije to dozvoljeno na ovoj platformi, ali svakako u najmanju ruku izbacili su neprikladnu kampanju u kojoj se nalaze deca. I te fotografije su u najmanju ruku bizar. Nakon javnog izvinjenja brenda na mrežama, usledilo je optuživanje fotografa koji je realizovao ovo snimanje. Međutim, i od tog posla nije bilo ništa jer se fotograf ogradio i rekao da je on samo slikao šta su mu rekli. Tako da ovo je jako jedna zamršena situacija, a svi su čekali šta će reći sve Kim Kardashian na ovo. S obzirom na to da je ona njihovo, pa može se reći, glavno lice, nosi non stop njihovu garderobu itd., a ona je čekala jedno 7 dana da se oglasi povodom ove skandalozne kampanje modnog brenda Balenciaga. Kim Kardashian je rekla da je jako šokirana, da je zgrožena i uznemirana, pogotovo kao majka 4 dece. Ona je poručila da bezbednost dece nikad ne sme da bude ugrožena, ni po koju cenu, i rekla je da ceni ovaj potez Balenciage što su se izvinili, ali kaže da se nada da će dobro razmisliti posle svega kako se ovakve stvari ne bi ponavljale. Onda je rekla, što se tiče moje budućnosti s Balenciagom, trenutno preispitujem svoj odnos sa brendom, bazirajući ga na njihovoj spremnosti da prihvate odgovornost za nešto što nikad nije trebalo da se dogodi i radnjama koje očekujem da preduzmu da bi zaštitili decu, napisala je Kim. Niko nije ostao imun na ovu kampanju, a niko nije čak bio ni zadovoljan ovim oglašavanjem Kim Kardashian, zato što je naglasila, to jest nije rekla da prekida saradnju s njima, nego da će razmisliti da li će nastaviti da sarađuje sa njima. Također, nijedna druga poznata ličnost se nije oglasila povodom ovog slučaja, a da li će Kim nastaviti da nosi Balenciagu, ostaje da vidimo. A također ostaje da vidimo da li će Balenciaga uspeti da se izvuče iz deponije u koju je sama upala. Šta vi mislite o ovoj celoj situaciji? Pišite mi u komentarima, lajkujte ovaj video i subscribeujte se na Trending.